Dragi gledalci televizije Svetlo, dobar dan. Danas ćemo govoriti o nekoliko zanimljivih tema, naravno o izborima, izbornim rezultatima, o privredi i o nekim rešenjima. S nama je na liniji ekonomista i statističar Miroslav Paravinja. Miroslave, dobar dan. Dobar dan, pozdrav za tebe i sve tvoje ili naše slušalce. Evo, kao što ti reče, ova sprdačina od izbora je završena i sada da vidimo šta se desilo nakon ovih izbora. Mi smo pozivali na bojkot, mnogi nas nisu poslušali i da vidimo rezultate. Evo, po nekoj statistici ovako glasi. Vučić, odnosno njegov Srpska narodna stranka je dobila 46%, a ovi Đilasovi žutači su dobili 23,6%. To je ukupno, znači, Vučić i Đilas su dobili 77%. Dve NATO partije koje se zalažu za ulazak u Evropsku uniju, za prodaju Kosova, odnosno za izdaju Kosova i za uvođenje sankcija Rusiji. Tu je onda Dačićevi ovi socijalisti sa 6,6%. A ovi ostali koji nisu prošli cenzus, njih ima oko 10-12%, tako da su ovi NATO lobisti dobili ukupno 90% glasova. Narod je upravo suprotno tražio. Narod neće u NATO, narod neće u Europsku uniju, narod neće da izda Kosovo i narod neće da se uvedu sankcije Rusiji. Miroslave, da li se slažeš sa ovim nelogičnostima? Pa vidi, sve što si rekao, sve si u pravu, ne bi ja tu ništa oduzimao ni dodavao. Možda neke primere iz prakse, znači da je ta medijska blokada koja postoji za... Izvini, hoću reći da je narod džaba narod je izašao na izbore da glasa za NATO ovu ili onu opciju. Pa vidi Milan, ja sam već pričao o tome da su ti izbori na republičkom nivou unapred dogovoreni i dalje stojim na tom stanovištu. Naravno, ne mogu biti, dogovoreni su između najjačih, odnosno NATO je svoje vlasti i ovu opoziciju koju je napravio, spojio 7-8 tih proevropskih, hajde da kažem, stranaka, pokreta u jedan pokret protiv nasilja, koji samo koristi lep naziv. Svi smo mi protiv nasilja. Jednostavno, oni su oteli jedan naziv, a iza tog naziva se krije plaćenička ekipa, hajde da kažem, izdajnika. Međutim, kroz taj naziv, verovatno, jedan deo mladih je naseo, koji ne prati dovoljnu političku scenu i kao ja sam protiv nasilja. Pa svi smo protiv nasilja. Iako ja i dalje tvrdim da njihova vrednost na tržištu između 7-9%. I mislim da je to dovučeno, naučeno. Vidite da se oni ne žale uopšte za republičke izbore. Žale se za beogradske izbore i tu je problem. Zašto za beogradske izbore? U nekoj kraćoj budućnosti u Beogradu treba da se radi, gradi mnogo toga, poput, ne znam, tog EXPA. Ja to volim da zovem Vašar. Zašto Vašar? Pa prodaješ beogradski sajam koji sam jako mali, vođen sam tamo od strane oca i tamo sam odlazio na Vašar, novogodišnji Vašar. I za mene je to uvijek bilo i kad sam poslom dolazio nekad na sajam, ja sam to volao da zovem Vašar, tako da se Beograđani ne naljute. Eto, to je, prodat je najveći deo ovoga sajma beogradskog još proletos. Mislim, nemoj, neko možda će me ispraviti, da je prodat arapskoj kompaniji iz Iriga. Irižani, ja dobro srećem se sa Irižanima, to je moj kraj, tamo je Vrdnik, bazen, tamo odem. Tamo su sve sami Arapi. Niko nikad video Arapina u ovome, kako se zove, Irigu i Vrdniku nije. Samo da vam kažem. Znači, Arapi iz ovoga đavola Iriga su kupili deo sajma i to je Beograd na vodi. Da li su i firma, mislim da se firma tako zove, nastavak. Znači, radova, znači nastavak muljačina. A sajam će biti izmešten. E sad, gde mi imamo problem, mi što živimo u Sremu? Pa mi imamo rumski Vašar star skoro 300 godina. Stariji od američke države.
I svakog trećeg je tamo vašar, dođu ljudi iz cele Srbije da prodaju, a boga mi i da kupuju. Ja volim drugog da odem na vašar i na tenane da se prošetam, ako nešto nađem, kupim. Interesantno mi je. E sad, u čemu je poenta? Taj vašar koji egzistira od 1747. godine, pa nek računa neko koliko je to godina, on se održava kad je kiša u blatu. Veliki deo kupaca i prodavaca razmesti svoje proizvode u blato, pa stavlja ona ili šatorska krila, foliju, ili već šta ima da bi mogao da prodaje. Pa čekaj, stante malo vi u Beogradu, zadužujete zemlju, pravite nešto što vredi mnogo milijardi, a nama u Sremu ne možete da betonirate. Ne možete da betonirate naš važar koji je... Stari od Amerike. Godine. Pa čekajte malo. E onda pitanje će biti sledeće. Zašto se ide na varijantu Vojvođani, Vojvođani? Faktički nova nacija se pravi od Srema, Bačke i Banata, prave se Vojvođani. To smo videli u kampanji ovih bivših Čankovih. I to će jednostavno posle izvestnog vremena biti aktuelno. Jer zašto bi ja gledao kako Beograd troši 10 milijardi, a kod mene blato? I ja da navijam, pa da ste normalni, znači... Prvi ja, koji sigurno nisam autonomaš, niko moj nikad nije bio autonomaš, ali prvi ću se okrenuti protiv Beograda i reći, pa ti mene zadužuješ da bi ti imao, a da ja nemam. Praviš kod sebe vašar, a moj je u blatu. Ne može tako. Ne zadužuje se Beograd iz prihoda koje ostvari redovnim poslovanjem, nego iz kredita za koji već sad naši unuci, a možda praunuci, ne mogu da otplate. Znači, mi smo davno već otišli, naša deca također ne mogu da vrate. Naši unuci i praunuci se sad zadužuju da bi neko uzeo ogromne provizije, da bi neko pravio nešto što nema veze. I zato je u Beogradu ta, ajde da kažem, frka velika i zato ta je neka prozapadna opozicija koja se dogovorila sa američkim, mi ga zovemo šerif, sa njim se dogovorila, sve te prozapadne televizije podržavaju opciju vezanu za Beograd, međutim ovome se ne daje Beograd. Ovome se ne daje Beograd, jer će to biti u nekoj budućnosti ukoliko dobije taj novac. Mi taj novac nemamo, znači mi se zadužujemo za taj novac i ukoliko naš ovaj lokalni šerif uspe da se zaduži, tu će biti mnogo, mnogo novca provizije. Već smo videli u izlaganjima, navešću BIR, nijako ne volim njih da navodim, načine na kojima se krade iz budžeta. Znači, potpuno fiktivne fakture, mislim da je u pitanju bilo neko ministarstvo obrazovanja, gde su naplaćivano oko 5 miliona evra kroz fiktivne fakture za neizvršene stvari ukradeno iz budžeta. Inače, Naš drug Milovan Brkić je davno govorio kakva je uloga koordinatora Srpske napredne stranke, koji su imali zadatak da komanduju opštinama iz lokalnih budžeta na slične načine da izvlače pare kroz fiktivne NVO ili kroz ove radove koje su njihove firme odrađivale, pa se poskupi 2, 3, 5, 7, 10 puta da bi se dovoljna cifra para izvukla. Ajde da budem fin da kažem za stranku. Da budem fin da kažem za Srpsku naprednu stranku, iako se zna kome su te pare išle na ruke. Jedini način našeg spasa je prelazna vlada stručnjaka, iskusnih ljudi koji će da pomognu da izađemo iz ove tragedije. A najsmešnija situacija koja je bila za mene na ovim izborima, da je jedan narkoman išao na izbore i kako se zove, dobio je 10.000 potpisa, nekomu je to dao, znamo mi ko, ali eto, neka bude da ne znamo, a dobio je mnogo manje glasova od tih 10.000. Znači, jednostavno, to je neki apsurd koji pokazuje o besmislenosti takvih izbora. A opet najprijatnije iznenađenje je bilo mi, glas iz naroda, koji je dobio jako lepo s obzirom da oni nigde nisu bili zastupljeni osim na YouTube kanalima, na 5-6 YouTube kanala, i samo ljudi koji to prate, oni su otprilike glasali za njih, i to je dobro. I to je dobro i to je jedina svetla tačka ovih izbora.
A kako gledaš na ovu cirkusijaniju ispred Rika? Ovi žutači što prvo su pozvali pre izbora, su pozvali ove glumce i ove komičare, odnosno lakrdijaše, na miting, a sad organizuju miting gde hoće studente da privuku. Pa vidim, Milan, ja sve to stavljam u isti koš. Znači, odigrao si sad, dobro ti je na republičkim izborima, dobio si, ja ću otprilike da govorim, glupo mi je da pratim u komad, ali dobio si 65-70 ovih, kako se zove, poslanika, ovaj, i tu ti je dobro. Svi su se uglavili, a sad na beogradskim izborima su bile nepravilnosti. Nepravilnosti su bile svugde. Izbori su organizovani tako da se dogovorno pokradu. I sad je to njima malo i sad oni prave nekakvu frku. Naravno da je to tako i naravno da su u pravu, ali oni su deo te predstave koju je režirao američki šerif. Znači, to niko ne može da me ubedi da nije tako. A šta je problem mladosti? Mladost je lako zavesti. Mladost je lako zavesti, naročito tu neku mladost koja se politički angažuje. Ja, nažalost, ne mogu, uvek sam na strani mladosti, ali ne mogu da podržim mladost koja mi se bori za Đilas ekipu da dođe na vlast. Naravno da sam protiv Vučića i njegove Ane Brnabić, kako li se zove, i ovoga malog, i cele te postave, mog kolege, kako zove ovaj iz policije, ovaj, Bata Gašić, koji je završio ekonomski fakultet kao i većina nas u tom našem pokretu Svetlo ili ti sad MOBA, ovaj, samo što on nema, za razliku od nas, on nema kolege. I on ne zna, ja kad bi postavio dva, tri pitanja vezano za neke ispite, da zna ko je Erasmo Rotterdamski, mislim da bi se on slogirao, i na kom se ispitu spominje, mislim da bi on preminuo. Razumeš me, Milane? Da, da. Samo zna ko je šta napisao na Facebooku ili na internet stranici. Tako da, ovaj, protiv sam jednih i drugih i protiv sam bilo kakvih. Znači, te izbore u principu, meni je, u ovom momentu bi mi bilo drago da se ponište. Zašto? Zato što bi ova ekipa sad, mi, koja je iznenada eksponirana i na ovim antisrpskim televizijama, znači, iznenada eksponirana i na antisrpskim televizijama, ona bi porasla, po meni, duplo, u vrlo kratkom periodu. Naravno, ukoliko bi imali svoju nezavisnu politiku koju su imali do izbora. Ličnu nezavisnu politiku koju su imali do izbora. Bioprotektori su naučno dokazano najbolji antistres harmonizatori i najbolja zaštita od svih vrsta zračenja. Više informacija na sajtu www.pokretesvetlo.com. Mirzlave, Zaharova je izjavila da su izbori bili regularni i da u suštini podržeće ove Vučićev SNS. Da li ona to bira malo zlo? I rekla je da je mogućnost da se pojavi u Srbiji Majdan, verovatno aludirajući na Đilasa i njegovu ekipu. Pa vidi, odmah da ti kažem da Rusi imaju informacije daleko, daleko bolje od nas. Njihove službe sve znaju. Biraju između dva zla, manje zlo u ovome momentu. A ovaj, sigurno da znaju projekat kakav nam Zapad sprema. A to je projekat zamene, znači verovatno u nekom vremenskom periodu da bi trebao biti dogovor zamene Vučića i Srpske napredne stranke sa ovo, ajde, najlakše mi je kad kažem Đilas opozicijom ili žutom opozicijom, to mi je najlakše. Ovaj, i to je velika prevara. I oni u ovom momentu sada, narod meni nije prijatno kad kaže tako nešto i znam da ona bira između dva zla, bira ovo sadašnje koje i dalje predstavlja Vučić. Međutim, sve oni znaju o njemu. Da li će on u narednih, kao što ga prozivaju neki senatori američki, u narednih 60 dana od izbora, da li će on se odreći zvanično Kosova kroz Skupštinu, legalizovati ono što je faktički uradio na terenu, da li će krenuti da uvodi sankcije Rusiji, da li će otkačiti Republiku Srpsku, da li će nas dalje voditi ovim putevima kojim vodi sada, to je veliki znak pitanja. Znači, onog momenta kad on krene i kad se nečega odrekne,
on je završio karijeru, po meni je već završio karijeru kod Rusa, samo što, eto, oni to neće da kažu, pa je ovo, Lavrov je već neke druge stvari govorio, predsjednik Belorusije Lukašenko je sasvim drugačije izjave davao skoro, da ne ponavljam, baš su onako uvredljive, s čime ga je poredio ga je, ajde da budem fin, kako mi kažemo, za psa. Tako je, znači on ga je s time poredio, rani psa da te ujede, tako je nešto rekao, samo što to pas je rekao na drugačiji način. Znači, sve oni znaju, ali eto, odlučuju se za manje zlo u ovom momentu, a to manje zlo je sadašnja vlast koja Vučić se boji. Zašto Vučić ne uvodi? On je uvodi sankcije Rusiji, zašto ne predaje Kosovo? Faktički ga je predao, on traži zaštitu od ove ekipe koja je sad ušla ili ulazi u skupštinu. On traži zaštitu, da ne ispadne da je samo on to odradio. Ono što nama daje neku nadu, to je da je to opet ova ekipa koja je ušla, da ima nešto da kaže protiv. Da narod čuje oko nas bez ikakvih koliranja. 85% do 90% naroda je protiv priznanja Kosova i protiv sankcija Rusiji, protiv svih onih sljedećih stvari koje idu, i to je tako. Sve ono što je zabranjeno na javnim i okupiranim medijima čitajte u Vestima Svetla na sajtu www.pokretisvetlo.com. Da li misliš da će ova ekipa Mi ostati dosljedna i da će sprovesti ono što su rekli, da se neće pridruživati ni jednima ni drugima? Mada je Nesterović, za Novosti izjavio da će da se prikloni SNS-u. Pa vidi, Milane, evo ja ću dati neko moje mišljenje, pošto niko od nas do sad nije dao, mislim da nije dao niko nikakvo mišljenje, ti si jednom objavio, preneo si vest, da li iz Novosti, da li sa Srbina Info, nebitno je, pa si doživio možda neko, ajde da kažem, u komentarima, ajde da kažem, neko pljuvanje, ovo ono. Prvo, o čemu se tu radi? Tu se radi o ekipi ljudi koji nisu političari. Većina od njih, ja mislim da se nije ni bavila, sem Pavića i možda Branko Pavlović, da se nije ni bavila nikad nekakvom politikom. Ja tako bar mislim. I to su ljudi u dobrim godinama koji igraju četvrtu četvrtinu svoga života. Zašto to govorim? Jako je teško čoveka koji ima dovoljno godina, dovoljno iskustva, svi su obrazovani, hvala Bogu, nijedan nije u svom životu kupovao diplome koje posjeduje, za razliku od vladajuće partije. I jako je teško takve ljude u tim godinama naterati da se sagnu i promenu mišljenje. Znači, to je moj lični stav, ne mora da bude stav ostalih kolega i šta ja znam. Znači, jako je to teško naterati sad da promijeni mišljenje. S tim što uvijek postoji novac i vlast. Znači, čudo je kad čovjeku daš vlast i čudo je kad čovjeku daš novac. Ali, ono u što sam ja ubeđen, znači, to malo koliko te ljude, ja sam pratio te ljude, veliko poštovanje imam prema gospodinu Ljepoviću, prema Paviću, Dragan Stanović iz Rusije, uvek sam voleo da saslušam šta kaže čovjek sa lica mesta, i meni je to drago bilo, bez uvijanja, bez soliranja, bez kićenja. On jednostavno kaže kakva je situacija, šta mi možemo da očekujemo. E sad, tu je glavni igrač profesor doktor Nestorović. Znači, o doktoru Nestoroviću dokazan čovjek, ne treba pričati. E sad, političar Nestorović je možda neka druga stvar. Međutim, iz načina kako on odgovara na pitanje, ja vidim da kod njega nema kalkulisanja. Znači, nije čovjek direktno daje odgovore, ti odgovori su vrlo, vrlo razumljivi, rečeni prostim rečima, bez uvijanja, bez foliranja, bez vraćanja u periode Kraljevića Marka ili ranije, znači jednostavno razumljivi. E sad, da li će to tako biti u budućnosti? Ja bih voleo da tako bude. Ja bih voleo da taj pokret se zadrži na srpskim pozicijama. Meni je jako drago bilo kad sam Pavića saslušao za ovog američkog ambasadora da će ga proterati. Mi smo to prvi govorili.
Znači da tog američkog ambasadora koji je bio u ekipi Holbruka pred bombardovanje i čije ruke imaju srpske krvi na sebi, da to treba isterati i proterati. Međutim, vlast naša se saginje pred njim, videli smo ga obilazi biračka mesta, videli smo ga da i dalje nastavlja da komanduje, a to je za mene lično uvredljivo. Ako Amerika nema nekog ispravnijeg, ovaj nam ne treba. Tako isto mislim i za mnoge ambasadore iz ovih zemalja, nazovimo nemačkih, francuskih, engleskih, znači Italijani, čak i oni počinju da prete ucenjenom Vučiću. Znači nekome, mislim da nije moguće nekome od običnih ljudi koji bi bili u situaciji nešto da urade za zemlju, da nije moguće pretiti. Ono što bi ja voleo da doktor Nestorović se posveti u državi Srbiji isključivo svojoj struci. A šta to podrazumeva? Pa evo već, evo ja ću sada kažem dve, tri stvari koje bi bilo drago da on pokrene u Skupštini i da narod čuje. Znači, te stvari se kriju od naroda ili se drugačije, kroz ove prozapadne televizije, to se sve lažira i drugačije prikazuje. Imamo situaciju da, na primjer, doktor Ale Hračić već duže godina insistira da se u Srbiji napravi kancer registar. Znači, kad su nas zlotvori bombardovali, pre toga 95. su bombardovali Republiku Srpsku, nas su 99. bombardovali, dokazano je da krstareće rakete Tomahawk u sebi su imale osiromašeni uranijum, dokazano je da kasetne bombe su u sebi imale osiromašeni uranijum i broj obolelih od kancera ili ti raka je u periodu tom porastao za 800%. Ali registar ne postoji. To nije nikakav problem. Znači, voleo bi da se tu angažuje doktor Nestorović. Onda sledeća stvar koju mi imamo i koja je jako problematična. Znači, ova naša nesrećnica Ana Brnabić je potpisala nekakve tajne ugovore sa Svetskom zdravstvenom organizacijom. Zašto tajne? Zato što ja i ti ne znamo šta je ona potpisala. Za mene je to tajna. Znači, objavi da se vidi, da mi čitamo šta si to potpisao. Razumeš? Ta nesreća koja se nalazi na čelu srpske vlade ili nesrećnih, ne znam kog je roda, je potpisala sa Svetskom zdravstvenom organizacijom i sa Pfizerom nekakav ugovor gde oni preuzimaju brigu o mom i tvom lečenju. Izvinite, molim vas, ja ne želim da me vi lečite. Zašto ne želim? Zato što je vaš cilj da me ubijete. Zato ja ne želim da me vi lečite. Znači, ako bi on to pokrenuo, ja bi mu bio zahvalan. Sad imamo sledeću stvar, da se negde na teritoriji, kako se zove Srbije, vrši genetsko istraživanje nas Srba. I tu je potpisan nekakvi sporazum u Davosu. Ajde da to pokrene gospodin Nestorović, profesor. Onda sledeće što imamo, imamo prodaju naših beba s zapadnjacima, strancima, zvaničnu prodaju po ceni nekoj. Nebitno je. Mislim, streljao bi onoga ko je doneo takvu odluku. Znači, lično bi ga streljao, bez ikakvog, ono da se sad razmišljam da li hoću ili neću. I imamo još jednu stvar o kojoj bi ja rekao, gde očekujem da se gospodin doktor angažuje, a to je uvoz sperme, mislim, iz Španije. Da slušalci, možda sam i pogrešio, pričam iz glave. Znači, mi imamo kod nas za veštačku oplodnju uvoz sperme iz Španije. Da li ste vi, gospodo, što vodite ministarstva, ta zdravlja ili šta li već, da li ste vi normalni? Znači, ja bih, eto, to mislim sam naveo 4-5 tih nekih stvari, gde bih voleo da vidim angažovanje gospodina profesora, doktora, ima on tamo ekipu doktora, ide na čistac, mora da se ispera sve. Zašto? Pa zato što smo mi narod koji izumire. Smrtnost je ogromna, nama ne treba nikakav rak. Mi nestajemo kao narod i u ovom momentu nam fali mnogo, mnogo manje od 100 godina da nas nema. Znači, evo, to bi bilo vezano za gospodina profesora Nestorovića. E sad, da li nešto dalje da pričamo o nekim ekonomskim stvarima, o nekim stvarima koje se dešavaju, možda bi mogli pomenuti, ali... Može, naravno. Evo, čim su završeni izvori, već sutradan je skočila struja za 20%. Znači, molim te da prokomentarišeš prošlu godinu i
nešto što će nam se dešavati u 2024. Pa vidi Milane, ono što je karakteristika, to je da je inflacija surova. Znači, cene rastu i tu nema zaustavljanja. Znači, jednostavno ne postoji način. Šta će poskupljenje struje koje je zvanično 8%, međutim, način obračuna struje je takav da je, Bože, sačuvaj kolike ti dobiješ račune kad krene malo veća potrošnja, zona ova, zona ona, razumeš, tako da su računi uvećani. Ja nisam dobio još, danas je 24. Ja nisam dobio račun za struju, tako da da vidim, baš bi ti rekao procentalno da li je skočilo 40-50%, nemam pojma, u svakom slučaju veća je potrošnja, ali ono što će karakterisati, znači, narednu godinu, to će biti nezaustavljiva inflacija. Ova godina se još može okarakterisati kao neka pristojna godina. Videli smo, možemo pogledati i sad, eto te neke zone svetske, možemo pogledati, Kina je imala dobar rast, Rusija je imala između 2 i 2,5% će biti rast, možda čak i 2,5% sigurno. Kina je imala 5% rast ove godine, dok zemlje eurozone su na nultom rastu i za narednu godinu će verovatno biti u minusu, što će kod njih dovesti do velike problematike. A na drugoj strani imat ćemo porast troškova. Znači, jako veliku porast troškova. Srbija je tu negde na 2% rasta. Naš rast ne može da pokrije, rast BDP-a ne može da pokrije ni deo naših obaveza i mi ulazimo sledeće godine u jako veliku problematiku gde nam treba minimalno nam treba 10 milijardi da bi pokrili elementarno funkcionisanje države. Šta znači? Da platimo kamate koje sam već jednom rekao da su 1.540.000, da reprogramiramo kredite neke, da vratimo, da reprogramiramo i budžetski deficit koji nam je za ove 4 godine zadnje kalendarske iznosio 10,4 milijarde evra. Znači, naši poreski prihodi su mnogo manji od naših rashoda. Država nam je preskupa, to su nam nametnuli ovi spolja i tu ćemo mi, ako Bog da, u nekom periodu kad država uđe u takav problem da nema novog novca. Kad ne bude novog novca, šta je novi novac? Novi novac je pozajmljeni novac na međunarodnom finansijskom tržištu, novi novac su štampane obveznice koje će morati da stanu i novi novac kod nas, nažalost, novi novac se stvara iz zabranjene crne ekonomije. Šta je to zabranjena crna ekonomija? To je šverc nekih roba za koje se ide na robiju. I država se organizovano bavi time. Ja ne bi o tome, sad ne bi Miroslave, nisam pričao, ali to je otprilike to. Da. Evo još samo, jutro sam pročitao jedan članak gde se kaže kako su ovi stranci napustili Rusiju, da Rusija je doživjela pravi ekonomski preporod. Da li je to recept i za Srbiju, da mi ove strance najurimo, pa može i ustranim motkama, i da bi iza toga, naravno, pod uslov da se smene i ova NATO banda, da li Srbija bi u tom slučaju doživjela ekonomski preporod? Pa vidi, Milane, kod nas su stvari za ovih, ajde da kažem, 23 godine ove takozvane demokratske surove. Znači, mi smo sve rasprodali i zadužili se nenormalno. I mi smo svu našu tu proizvodnju, industriju koju smo imali, mi smo prethodno normalno uništivši domaće banke i sve to postoji u tom našem programu. Mi smo na ta mesta uveli strance sa stranom robom i napravili skladište od Srbije. Napravili skladište od Srbije da nam oni uvaljuju, faktički dali im tržište i da nam oni uvaljuju, kako se zove, njihovu robu. Prošle godine rekordan spoljno-trgovinski deficit 11,4, ove godine ja mislim da će biti nekih
7-8, nisam pogledao podatak, ali ispod 7 neće, verovatno 7-8. Znači 20 milijardi spoljnotrgovinskog deficita ti praviš za dve godine. Da li si ti normalan? Postavlja se pitanje. Znači mi smo jedina država u svetu koja investira u strane investitore. Znači oni kad dolaze, oni dobiju ogromne cifre novca po radniku. Po meni, znači ne dobija, budžet nema taj novac, nego dobija iz kredita koji država uzima pa im daje taj novac. Ali po meni veliki deo tog novca se vraća onom političaru koji je dodelio taj novac i nama te strane firme koje su ovde ništa dobro donele nisu, niti će doneti u budućnosti. Ja ću biti veoma srećan kad dođe do promjena, znači potrebna je celokupna promjena ekonomije, za koje mi normalno imamo sve te planove, i da se vratimo na domaćeg proizvođača, na domaće tržište. Građani bi ostali u nekom vremenskom periodu bez određenih robnih marki, ali to im ništa ne znači. Znači, to im ništa ne znači. Zašto bi jeo čokoladu Ferrero kad može da jede našu domaću čokoladu koja je sigurno jeftinija i ne trošimo devize? Tako da Rusija iskoristila moment gde su se strane firme povukle sa tržišta i napravila svoje proizvode. To je isti recept koji treba Srbija da primeni. Međutim, gde je problem? Pa problem je velika zaduženost zemlje, gde je bankrot sasvim realna stvar. Tako da u tom nekom periodu koji dolazi, kažem, bankrot je vrlo, vrlo opasna stvar i koja se može dogoditi. Ono što nas isto stavlja u neku situaciju da nas ne vole, što naravno nas nije ni briga, mi gledamo interes zemlje, interes budućnosti mlađih pokoljenja koje dolaze, mi se zalažemo, znači, za reviziju privatizacije, da se to mora odraditi, zalažemo se za političku lustraciju ljudi koji učestvuju 25-30 godina u političkom životu i koji su se obogatili na račun naroda ovog pokrali. Zalažemo se da se izvrši nacionalizacija, konfiskacija pokradenog. Ne možeš da kupiš u Vojvodini, u Sremu za 500 evra hektar zemlje, a on je danas 35-40 hiljada. I ti si sad biznismen, mi svi ostali ništa ne znam. Ne možeš da pokradeš zemlju. Svako ko je ukrao, treba da vrati to što je ukrao. I vratit će. E sad, ako mi ne budemo u situaciji da to sprovodimo, sprovodit će to neko posle nas. Ono što će se neminovno desiti u Srbiji, pitanje je samo kada, to je znači totalni kolaps finansija. I građani će se osvestiti. Da li će to biti 24. da će to biti 25. Ja to ne mogu da znam. Znači, sve dok ovaj obezbeđuje novac, novi, neće biti bankrota. Onog momenta kad ne bude novca, budžet pada i njegovi ga ruše, zaduženi građani, držimo kurs 10 godina, 12 godina, kod nas je jedino dinar ojačao, haos se dešava, spoljnotrgovinski deficit ogroman, budžetski deficit, ono šta drži kurs? Drži ga sila. Znači, jednostavno, pomerili se kurs, ma nek se pomeri za 20-30%, ide bankrot građana i firmi, neverovatan bankrot, to se ne može izdržati, to će se nama desiti i zato je to ta neka naša uloga je da mi, kako se zove, tu smo na okupu, spremni smo, nećemo se mi ni u budućnosti boriti za nikakve političke funkcije, niti nas interesuju bilo kakve funkcije. Tu smo, ako nekom budemo trebali, nek nas pozove, ako ne budemo trebali, nema veze. Eto, mi se između sebe družimo i tako će biti u nekoj budućnosti. Tako da, eto, to je neki moj odgovor. Znači, nikakvo značajno političko angažovanje neće biti, niti bilo kome od nas pada na pamet da se mi kao nešto politički angažujemo. Možemo da komentarišemo, možemo da šta mi se sviđa, šta mi se ne sviđa. Ali bilo kakvo političko angažovanje, i mi smo svi četvrta četvrtina svoga života, ja se nadam da sam treća trećina, da ću malo duže, ali ne znam, možda nisam. Tako da, eto, u svemu tome, znači, nekako političko angažovanje, nismo mi zainteresovani puno za to i svi ti naši
članovi treba da znaju da smo mi tu ekipa koja ako zatreba, ako neka srpska naša nacionalna opcija bude trebala našu pomoć, mi ćemo doći i doćemo kao ekipa. Znači, kao ekipa. Znači, sad bilo ko da me zove pojedinačno, znači, mogu bi da odem popijem piće, kafu, ali mi pripadamo jednoj opciji, znamo se 100 godina, na krajnjem slučaju zemljaci smo, tako da mene Branko ako pozove, a drugari smo 100 godina, znači ja sam tu, ako me pozove neko drugi, ja nisam tu i to je to. Tako da eto, to je neki moj stav, kao što i tvoj, ja znam, kao što i Brankovi, to je to. Tako je, Miroslave. Dragi gledalci, bio je ovo Miroslav Paravinja, ekonomista i statističar, član Pokreta Svetlo i Pokreta Mobe, tima koji ima, ako ništa drugo, najjaču ekonomsku ekipu u ovoj državi. A vi sledite Svetlo, zato što je Svetlo najveća kreacija univerzuma, podržite Pokret Svetlo i Pokret Moba i gledajte TV Svetlo.